Kako izgleda meni koji parovi biraju za njihovu svadbu? Parovi nikad ne dolaze nespremni. Uvek dođu sa nekom idejom. Mislim da imaju lepe želje, ali da imaju malo iskustva, onda smo mi tu da priskočimo, da im pomognemo, da izaberemo ono što je najbolje. Uglavnom domaća kuhinja za koju se uglavnom i odlučuje. A najviše se dvoume oko toga da li bi se nekom svidelo ovo ili ono, kakav je kvalitet hrane, koliko je količinski hrane, ali o svemu tome ne treba da brinu uopšte, mi smo tu. Nikad ne može da se desi da hrane zafali, uvek se sprema više. Mogu jedino da odluče o tome da li će biti a la carte, suženi gosti ili će biti švedski sto. Mladi bračni parovi se odlučuju da svadbe bude onako malo modernije, življe, da bude švedski sto, da bude neki fazon žurke, da se osjećaju opušteno, da svima bude lagodno i da niko ne misli taj dan baš o hrani, da to ne bude prioritet, ali svakako mora da bude važno. Jedna od važnih stvari, stavki.